Calma, Laganini. Ali je u funkciji, petu držim. Od ti četiri, kad ide to? Evo je tu. Je li to jučerašnji četverac? Da. Nije? Rame. To je spor, to je spor, draga, nemoj. Samo kontrolirate razliku kako je. Broj. Hop. Sad ću se ja maknut, samo malo. Tri! Dobro,
Malo, malo, malo. Još jedan put nismo slikali. Aj, sada drugoga, sada drugoga. Zašto? Jesmo na suncu, a šta je on kriv? Krivo je, da ne velim kaj. Nisam znao. Ja sam... A sada još jednom slow motion. Ja sam to prošao. Ako može ono. Yeah!
najbolji pehare, znači za mlađe kadete, kadete. Oh!